Kafe Zale je najrealniji srpski reality. Njihovi gosti su postali zvezde. Honorari stižu iz inostranstva i troše se strogo namenski. Za alkohol, odeću, kiriju i njihove karijere. A sve funkcioniše bolje od državnog budžeta Srbije. To je neko zadruga. Svako ima svog fana. Ne znam, neko voli Zeku više, neko voli njega, neko voli boksera i tako da šalju donacije. Šalju donacije, neko za Zeku, neko za njega, neko za ovoga, neko za onoga i tako svi idu u krug. Hosarman. Pa da, neko za Kopile pošalje, upam da mu se kupe patike, da mu se kupi jahna, ne znam. On to posle proda nekom. Pa, ume da radi to. Ume. Ume i on da radi to isto. Dušan je mozak ove operacije i gazda eminentnog lokala u Krnjači, za koji sada zna cijela Evropa, ali i ostali kontinenti. On sam izbegava kameru, ali revnosno snima svoje goste. Ipak, uspela sam da ga ubedim da sedne ispred našeg objektiva i ispriča nam svoju stranu priče. Teo sam da dočaram situaciju da je, pošto ovaj konobarski je posao stvarno težak. Mislim, uglavnom konobari piju, brate, većinom sa gostima koji dolaze u kafanu, nebitno da li je kafana, pa bilo šta. Ne možeš da radiš trezan sa njima. A ti? Pa ja isto pijem s njima svaki dan. Mislim, oni piju, ali ja isto ne preskačem. Instagram profil Kafe Zale otvoren je pre 2 godine, a danas ima više od 100.000 pratilaca. Mnogo toga se promenilo za to vreme. Lokal je proširen, redovni gosti su postali zvezde, a Avdulj je snimio već 2 spota i gradi ozbiljnu muzičku karijeru. Jedna stvar se ipak nije promenila, a to je uništavanje od alkohola za male pare, što je ovde i dalje moguće. Koja je cena piva? Znam da je bilo, kako beše, 100 dinara, je li tako? Pa prvo, kod nas je pivo bilo 90 dinara. Dobro. Pa onda, ja sam video da razumeš, tu dođu i rakija je bila 50 dinara čašica. I onda dođe bilo napis sa 20 dinara čoveče. Možda me došlo, baš ono rasulo. I onda sam polako dizao cene, znaš, da bi smanjio naš posao, a i da se toliko razumeš na ono, da što bi rekao, ne usaravaju za ono, baš bukvalno mizerne pare. Za 200 dinara. Pa da, i onda na kraju pivo nam je bilo 120. Da li se promenila klijentela? Znam da je ono, ranije su dolazili lokalci tu, fizikalci i tako, a kasnije, kad se pročulo za vas, je bilo i oni koji su ono, ultra imućni, dođu najnovijim kolima, pa dolazili ispred, su, da. I onda dešavalo se, bude vozni park na parkingu, lupa 1.000.000 eura. 7-8 auta lupom po 100.000 eura. Dolazili su da čisto da vide, da osete tu atmosferu. Isto, što mislim, ovaj, generalno ja stvarno ovaj, sam kafanski čovjek, mislim. Ceo život sam u kafani, ja i on isto. Ali ovakve atmosfere, što se tiče provoda i toga, nisam ovaj viđao po Beogradu. Mislim, ti gleda ovde što je muzika previše glasna, naš tuc, tuc, tuc i samo daj, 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 ništa. Ovde je baš bilo i igranja, i zezanja, i pevanja i svega. Pošto ti imaš veliko iskustvo sa ljudima, da li si došao do nekog zaključka šta je to zajedničko za sve ljude, goste koji dolaze u Kafe Zale, zbog čega ovde dolaze i šta ih ovde? Pa ne znam, moje neko mišljenje je da je generalno ljudima mnogo dosadno, pogotovo i omladini. Znaš, i onda dođu ovde da se ovaj provedu, malo da se sprdaju sa njima, jer ti generalno nemaš nigde da ti, oni su, mislim, nekako da su oni javne ličnosti, mislim. Pa i jesu kad pogledaš ovaj, mnogo njih ljudi zna. A ti nemaš da sedneš, na primjer, imao si pa nekad u glumcu, ako znaš da je ovaj, na Dorčevu, pa tamo skupe se glumci, pa tamo ljudi idu na kafe, se razumeš i ti slikaš se s njima, ono ovo. To je nekada bilo, sad ne znam da to još ima. Ovo, i sad bukvalno je to ovde. Dođu, znaš, sednu s njima, piju pivo, slika se, ispriča se i ode. Što je to retkost, ti nemaš gde to da vidiš i da doživiš. Plus on ti otpeva pesmu neku, svira, znaš. Ti ga počastiš, to ljudi rade često. Ostaje mu bakšiš. A ono što mi je zanimljivo je da ste se vi izborili na svoje mesto, za svoje mesto na platformi koja suštinski promoviše i isfotoshopirane fotke i savršene živote. Da. I da li ti to shvataš kao zapravo dokaz da je ljudima dosta tog isfoliranog života, da žele nešto realno, sirovo, nešto sličnije njihovom pravom? Pa sve su to fake priče, znaš i sama, svi se slikaju, sve je to nekih savršenih uglova, ovde toga nema.
Ovde je margina uvek, znači, primjer, savršena je ta atmosfera i provoda, ostalo je sve, znači, ljudi su obični, normalni ljudi, znači, niko njih nije ni kvalifikovan da je lupam obrazovan nešto, da je, ne znam ja, to su sve prosti ljudi, mislim, generalno 80% je Srbije, tako, da se ne lažemo. Upravo to sam htjela da te pitam, da li misliš da je kafe Zale zapravo slika prave Srbije koju ne možemo da vidimo na tim upeglanim tebi? Pa da, ja mislim da je kafe Zale po meni jedno kultno dešavanje, da ljudi trebaju da vide, u stvari da alkohol po meni je totalan promašaj, da treba da imaš granicu u svemu, pa čak i u tom piću. Znaš, i možda da posluži kao edukativan kanal, da ljudi vide u stvari šta radi alkohol u čoveku. Dokle može da te dovede do kog stadiona. Da je po meni alkohol gori od heroina, iskreno. Jer je legalan, razumiš, legalan proizvod. A je li bilo nekih situacija da je dolazilo do agresije zbog prekomerne količine alkohola koja se ovde popila? Pa jeste, bilo je situacija, ali ja to uvijek rešim. Sam ne znam, neki kažu da me se plaše kad me vide ko pojevu. Ja ne vjerujem da se toliko ružan volje. Znaš, i onda ja to smirim i samo kažem raus, napolje, vrata i cepaj, brat, ako ti ne odgovara, vozi. Pa još isto kažu, doduše ti se ne slikaš i ne stavljaš svoje fotografije na Instagram, ali vidim da pišu ljudi po društvenim mrežama da je zapravo najluđa glava ovdje u kafe Zaletu, u stvari konobar, to jest ti. Pa da, ja i Burazir, pa mi smo sve to pokrenuli zajedno. Ja radimo na tome. Ceo projekat je generalno naš. Od, ne znam, YouTube kanala, do lupam, sad evo radimo njemu muziku, već ima dve pesme, sad ćemo treću da mu uradimo. I tu moraš da mi kažeš, kako je došlo do toga uopšte? Kako ste mu sakupili pare da mu snimite? Pa znaš kako, ja sam svu zaradu od YouTube kanala, na primjer, od tih pregleda, koja nešto nije sad nešto, mislim, ono, da se neka lova se vrati, lupam 300, 400 evra, 200, 150, ja to skupim na 4-5 meseci i njemu snimim pesmu. Znači, pošto ja sam... Tako jeftino može da se snimi pesma? Pa nije jeftino, lupam, pesma je, nas u ove dve pesme koštale oko 2000 eura. Znaš, nije to jeftino, mora platiš tekst, mora platiš aranžman, mora platiš produkciju. Dobro. I tako malo razumeš nešto kad ostane višak, odemo negde, odemo lupam vam, odemo tamo. Ugostiš. Ali dobro, pazite, on je platio pesmu 1000 eura, a ima milion pregleda. Pa da, od tih para, primjer, ako ostane, primjer, on živi isto, tu ima kao postane repa, pati se kirija njemu, malo ovome, malo. Pomožemo se tako, od svih tih para ja malo raspodelim, kome najviše treba ja gurnem, znaš, ko je najugroženiji od njih. Vi ste u stvari nešto kao alkoholičarski crveni krst. Pa, bukvalno to, eto. Bukvalno to. Sad mi je jasnije. Da, videla sam, stavljate i snimke ono kad se ispuno pije, jeli, pa padnu ni stepenice, sapatu se vamo tamo za vodu ogradu. Je li bilo situacija da ste zvali zbog nekoga hitnu pomoć? Pa jesi zbog Velje, to je doveri za malo jedan put. Doveri? Pa doveri od alkohola. Bio se kontuzovo, samo se srušio, pa popio, ne znam, liter pelinkovca nek slupam i 10 piva, tako znam, čovjek ima 70 godina. I onda je se samo srušio. I onda sam morao zvati hitnu pomoć. Šta je rekla hitna pomoć? Pa ništa, odveli ga na ispiranje, bio je tamo celu noć, u 8 ujutru mi tu pekli neko prase za se i on došao 8 ujutru i kaže daj mi pivo. Ja rekao, ajde beži bre kući, ti nisi normalan čovječ. Sa ispiranja je pravo došao ovdje. I onda je ceo dan pio sokova. Mislim da je taj dan popio jedno 28 sokova. Nisam mu davao pivo, 28 sokova je popio. Čovjek je mogao dijabetes da dobije. Zamisli ti to. Kako to je sramota? A rekao sam, on kaže daj mi pivo. Šećer da dobije čovjek. On je baš ozbiljan ludak, maturi Velja. A znam da ste mnogo toga prošli zajedno, vi ste ovde pravili i rođendane, ispraćaj Avdulju na suđenja, ne znam, služenja, kazni, šta ti ja znam, šta sve ne. Čak znam da ste jednog člana praktično ispratili u večnost. Da, i oca ubica, on je umro ove pisi prošle godine, tamo u maju. On je umro, mi smo znali da je umro, pošto on je isto bio, nije imao nikoga, znate. On je živo na ulici, misli, kod drugara je tu živo jednoga, isto on ga je pustio u kuću, živeo kod njega, on dolazio je tamo ovde i tako. I onda kad je umro, nismo ni znali, pošto je bilo na korona u jeku, a on je vajde imao simptome neke te korone i onda su godili tamo Dragiša Mišovića, u stvari imao infarkt. Imao je tu visoku temperaturu, imao infarkt, onda su ga operisali i vamo tamo bypass i nije izdržao i umre. Oni su im javili posle mesec dana, pošto on imao telefon na koje smo ga mi zvali, on je nazvao, to je par brojeva. I onda je ta žena koja je tamo, ne znam, u kartonu gledala i onda uzela, upadila telefon i pozvala nas i rekao da je umra. A njega su sahranili gore na Orlovači. Bez imena. Pa da, jer nisu imali kome da jave, nije imao nikoga, nije imao samo nas.
I mi smo hteli sad da uradimo, ja teo sam da uradim ovaj spomenik, bio sam se angažao da mu uradimo spomenik, ali ne može ništa da se dira, jer to država pokrila sve i on je sahranjen sa još nekim čovekom, mislim. Ovaj. Znaš, i ne smije ništa da se radi ni na grobnom mestu, ni na spomeniku. Teo sam da prebacimo tu Borču, da mi odradimo sve, ali nisu dali. Ja, naš, mislim, glupo je da tako neko bude sahranjen, po meni barem, eto. Pa imao je ime. Pa da, imao je ime i prezime, sa što je on bio sam, biga. Mnogo njih ima sami koji su sami, znaš, nemaju ni deci, ni ženu, šta sada. Pa ja se nadam da će biti nekih malo lepših povoda ovde sa okupljanja. Ovaj, pošto se sve to već prolazili i prolazite zajedno možda i neku svadbu ovde da slavimo. Avdulje, gledam u tebe, samo da znaš. Aha. Biće. Tvrdi pazar, čovek. Ja se žena, ali biće ovde sa obje se. Hoće da bude neki ispričaj i na kliničko odvikavanje možda. Pa biće. Daće Bog. Biće. Daće Bog. Da se neko izlečio jako, teško. Kako ti vidiš budućnost kafe Zaleta? Koliko ovo ludilo može još da traje? Ti znaš ove ljude najbolje. Pa znaš kako, ja sam ovaj svesen toga da ovo neće trajati večno. Ja sam se fokusirao na to da mu razumeš, uradim neke pesme, lupam. Da mu neku muzičku karijeru nešto, da mu stvorimo nešto, da on može da bude pevač, što obzirom što on stvarno zna da peva. I ja garantujem da bude pevač od pola estrade, ako ne i više. Samo da svime da se malo više radi, da se dovede u red, on može stvarno da pravi ozbiljne ovaj, tezge da radi, da kad mogu neki dunđeri, stvarno, znači ono kad čuješ da uzime neke paprene cifre, ne znam ja šta već, što ne bi mogo on, što stvarno ima koji kvalitetan glas. Kafe zale, kvadrature male, a velikog srca svako veće puca. Kafe zale, sad je cjeta sreta, da ne dođeš baš bi bilo šteta. Ima reda glasa, taj njegov glas je retkost nešto, to je na primjer mogo sinem da peva, mogo je, ne znam, Mile Kitić, tako, to je takva vrsta tog glasa, specifičan. Što danas svetko koji ti pevača ima, znaš. I ja sam to prepoznao njemu još u Onomad kad je došao ovde, što na dve godine, ja sam mu rekao, pričao sam mu samo da uči da vežba srpski, pošto on nije znao da priča srpski uopšte. Onda je se pored nas učio, dugo mu je trebalo da nauči. Znaš, da razume reči, ja moram objašnjavam 100 puta šta znači na reči, no sam ga učio, baš mi dosta vremena izgubilo na njemu, ja i burazir. Znači, i živce nam je iskido i mnogo smo ga učili, na kraju smo od toga došli da mogu da priča, ok, ajmo sad da snimimo pesmu, jer razume dobro srpski naš. I onda je tako i počelo. I sad imamo neke projekte koje radimo, sad ćemo malo Meminu Kopilu da snimimo pesmu Crni geng, treba da izađe za jedno mesec dana. Emilija jedva čeka, ja mislim. Pa biće dobra stvar. Biće dobra stvar. Dobro zaslužio i on pesmu. Pa jeste, a i on ume isto naš. Njih dvojica su opasan tandem. Po meni su baš show, pravi show. Pa mislim, bolje nego da bude na ulici. Ja kad se makar to posveti muzici, možda će krenuti da ide u školu, da uči nešto, da napreduje, jer on na ulici nema napretka. On je na ulici sam i onda gleda samo da razumeš ono ovo, proda, mulja i... Tako samo da ih ne iskvari popularnost, da ne zaborave odakle su krenuli, da odu u reality. Pa neće, oni su svi okej, ma kakav reality, to je promašan. Po meni je promašan, tamo su ljudi baš ono koji nemaju šta da rade, a on ima šta da radi. Da pije. Pa ne da pije, ali možda radi na sebi, da uči, da ime, da peva, eto da... Evo pogledaj samo primjer u Zadruzi, koliko je Zadruga izbacila pevača, a niko od njih ne zna da peva. A daram Bogu, zabila bi strano od... Pum! On se staje od da se gledi. Ne možem da se bije da ti gledi. Na Instagramu polaga da pa ti gledi. U sledećoj epizodi Virala gledat ćete intervju sa Avduljom. Zato ne zaboravite da se pretplatite na naš YouTube kanal da ne biste propustili taj hit u najavi. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na YouTube kanalu Mondo Portala. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!